muzičke. A kako ste se vi upoznali? Pa upoznao sam njegov brat Isalera, on mi je bio dobar drug i znali smo da se zapijemo, pa sam ispavao jednom prilikom kod njega kući kao drugari. Zajedno smo zagnjeli negde smo po splavojima, pa smo bili s nekim devojkama i onda u onom prezoru, ajmo kod mene tamo, i tako, to je davno, davno bilo ono kroz sećanje. A onda bio isto Sulja, naš pokojni drug, koji je bio i na jezeru, tamo ja sam pevao, pa je on bio u obezbeđenju i tako smo se družili, isto društvo smo imali. Tako da, i sad na kraju svega, moje Miki pratio Džeja jedno vreme i on je isto Miki ja voleo i kaže Miki meni tata, ti i Džej ste identični. Isto, kaže vi, ono vaše kao starinsko, pa nije sine, tako je pre bilo, reko, tako smo mi živeli, tako poštovanje imamo. Kaže i on mi stalno, ođe si gladan, a Miki ga zvao Strikane, znaš, jer smo mi se poštovali kao braća i voleli. I on kaže, Strikano, jesi gladan, ajde prvo da jedeš, i on brinuo o njemu, imao je iste manire kao i ja.